u ovom videu. Ćao narode, Ivan je ovde, danas je veliki dan i neću biti tu. Ali pripremio sam nešto interesantno za moje prijatelje. Naručio sam im ovaj paket i imate 5 sekundi da napišete u komentarima šta mislite da je unutra. Vreme isteklo. Jedva čekam da vidim šta ste napisali. Već kasnim pa moram da idem. Vidimo se narode. Ivane, gde si? Gde si? Šta je ova džinovska kutija? Jeste poručili dostavu? Lomljivo. Društvo, dođite! Da li ste vi ovo poručili? Ne. Pogledaj, ovde je poruka. Narode, dok nisam tu, naručio sam vam pravog robota koji je baš kao ja. Zabavite se. Hajde da ga otvorimo. Hajde. Ali kako ćemo otvoriti? Ja ću ovo da rešim. Ali pazi, lomljivo je. Želim da ga vidim. O moj Bože, tako sam uzbuđena. O moj Bože, izgleda isto kao Ivan. To je tako cool. Replika. Evo ga uputstvo. Zanima me šta može da uradi. Robo Ivan, najbolji prijatelj i pomoćnik. Tačna replika originalnog Ivana. Postoji link ka web sajtu. O, vidite, možeš da poručiš sve vrste Ivana. Doktor Ivan, vatrogasac Ivan, pa čak i bokser Ivan. Zanima me kako se pali. Vidite, ima dugme. Piše da treba da stigne sa daljinskim. O, gledajte, evo ga. Ovo je da ustane. O, on zapravo ustaje. Neverovatno. Daj mi to. Ich bin Robo Ivan. O, šta to znači? Nisam siguran, treba da promenimo jezik. Привіт, хлопці! Я Робо Іван. Mislim da je i to pogrešno. A možda ovo? Zdravo narode, ja sam Robo Ivan. O, ovo je tačno. Daj mi to. Vau, koliko dugmića. Pitam se šta ovo dugme radi. Kako da ugasim? O, molim te. Daj da pokušam. To miriše kao limun. Možemo da koristimo ovu opciju kao parfem za sobu. Miriše prelepo. Šta zeleno dugme radi? Wow! To je cool. Mislim da se daljinski pokvario. Ne treba nam više. Ovde piše da može da se kontroliše i pomoću glasovnih komandi. Ivane, da li nas čuješ? Da, naravno! Ivane, šta možeš da uradiš? Moja lista funkcija je veoma duga. Mogu da kuvam, čistim, plivam, skačem, plešem, zabavljam se, šalim se. Robo Ivane, možeš li da fotografišeš? Naravno da mogu. Društvo, skupite se. Recite tehnologija. Tehnologija. Gledajte, on je zapravo fotografisao. Društvo, lajkujte video ako želite istog ovakvog robota. A za sada malo ćemo se zabaviti sa njim. Da, imam toliko ideja. Tako je vruće. Voljela bih da imam sada sveže ceđeni sok od naranđe. Da, to bi bilo cool zapravo. Možeš li nam doneti? Marija, imamo sada Robo Ivana, treba njega da pitamo. O, da! Ivane! Robo Ivane! Temperatura je 107 Fahrenheita. Da, hvala, ali možeš li nam napraviti sok od pomoranđe? Mogu, samo sekund. Sok od pomoranđe i jabuke, molim. Naravno. Tako cool robot, može da nam napravi sok. Šta on to radi? Vau, tako cool. Hoću ja jedan. Okej, pravljenje soka pokrenuto. To je tako cool, da li možeš da mi dodaš led? Naravno. Tako cool robot. Da li možeš da mi pomogliš da naduvaš dušek? Želim da idem da plivam. Da, naravno. Hej, da li si videla to? Ovo je tako cool. Hvala ti, Robo Ivane. Robo Ivane, možeš li me malo ohladiti? Tako je vrućina. Pokrećem hlađenje. O, tako je dobro. Tako sam gladan, da li bi trebao da skuvam nešto ili da pozovem Robo Ivana da uradi to za mene? Robo Ivane! Da li si me pozvao, Stanley? Treba mi pomoć da mi skuvaš nešto. Naravno, samo reci šta želiš.
Pa možda salatu i sendvič. U redu, kuvarski režim pokrenut. Neverovatno, gledaj kako si brzo to uradio. Sendvič je spreman. Hoćeš da ga ugrejem? O, da, naravno. Prijatno, Stanley. Hvala ti, ali kako si to uradio za 10 sekundi? Narode, napišite u komentarima šta bi voljeli da vaš robot uradi za vas. Tako je ukusno. Robo Ivane. Da? Pomozi mi sa domaćim. Pitanje je koren iz 84 minus koren iz 26. Koji je odgovor? Izvini, ne mogu ti pomoći sa tim. Ukucaj roditeljsku šifru. Šifru? O, dođavola. Probat ću da ga hakujem. Probat ću da pogodim 111, da nije ta. Pogrešna šifra. Ok, probat ću 1, 2, 3, 4, ok? Pogrešna šifra. O, da nije šifra možda datum godine rođenja. Možda je šifra 2011. Dobar pokušaj, ali ne. Ulazim u zaključani režim. Dođavola, šta sam uradio? Kako da te restartujem? Hajde da probam s ovim dugmetom. Zdravo narode, ja sam Robo Ivan. Mislim da je uspelo. Izgleda da ću morati sam da uradim domaći. Odlična ideja, učenje je dobro za tebe. Robo Ivane, imamo mali problem. O, tu si. Što nije u redu, Marija? Moja majica je sva mokra i želim da je osušim. Robo Ivan može da uradi sve. Ovo će biti završeno za čas. Gotovo? Stvarno je super, ali izgužvano je. Možeš li i opeglati? Naravno da mogu. Hvala! Robo Ivane, ti si heroj. Možeš li mi osušiti kosu? Da, mogu da uradim to. Vau, zapravo je uspelo. Ti si najbolji robot, brate Ivane. Nisam tvoj brat. O, Robo Ivane, dođi ovamo, dođi. Pusti mi neki drugi video. Mogu da ti pustim video moje sestre sa dečkom vampirom ili 1000 prankova prijateljima. Odluči se. Idemo sa drugom opcijom. O, još jedna stvar, druže, da li možeš da mi napuniš telefon? Da, naravno. Šta vam je tehnologija? Stanley, pusti me da se igram sa Robo Ivanom. Ne, gledam YouTube. Robo Ivane, želim da slušam muziku. Da li možeš da mi pustiš muziku? Ne, video. Muziku. Video. Muziku, ne. Muziku. Video. Muziku. Šta si mu uradio? Šta se desilo? Narode, mislim da smo ga pokvarili. Ne, mislim da si ga ti pokvario. Ne, ti si. Ne, ti si. Ti si. Ne, ti si. Da si samo ostavio video, sve bi bilo u redu. A ti da si me pustio da slušam muziku, bilo bi još bolje. Šta radimo sada? Pretpostavljam da treba samo da ga se rešimo. društvo, šta se dešava? Nemamo vremena sad, pomozi nam. Oko čega? Samo ga uhvati i pomozi, okej? Rešavamo ga se. Stanley ga pokvario. Ne, nisam, već si ti. Ne, nije istina, to si bio ti. Ne, to si bio ti. Ti. Ne, ti. Ne, već ti. Ne, sve je bila tvoja greška. Ne, već tvoja. Društvo, šta ste uradili? Želeo je da pustim muziku i smetao mi je da gledam svoj video. Da, on je gledao samo video, nije me pustio da slušam muziku. Da li imate ideju kako da ga popravimo? Ne, treba da ga se rešimo. Zdravo narode, šta radite? Čekaj, šta je to? Robot se malo pokvario. I želeli smo da dobijemo povraćaj novca za njega. Pa, to je sad okej, jer sada imate mene, pravog Ivana. Cool, onda mi napravi sok od pomoranđa. Ha? Pa narode, svakako to je bio Ivan. Hvala vam što ste gledali, pretplatite se na kanal i ne zaboravite da lajkujete video. Ćao!